Ja, to ne izjavljuje, nego gde on govori da je on siguran da ona njega voli šta god. Da se desi onako, onako ga hladno sluša. Da, ovo, ja bih se osvrnula, Ivana... Znaš šta je ključno što sam joj rekao? Šta? Sve ona što radi loše, da s tim mene ne privlači sebe, nego me odbija, kao što radi. Samo dobro, to pričaš ti uvek. Mislim, to je... Ali niste pustili šta je bilo pre toga, ali nema veze. Ja, pa Ivana, pričajte, ja bih se osvrnula, ja bi se osvrnula i na... Ovo što je, recimo, Zola juče prokomentarisao kada je došlo pitanje gledalca iz Beča. Ljudi, tiho, da, molim vas! Da, treba da da odgovor da li voli Miljanu ili ne. Da je voli, da je stvarno to iskrena emocija, bez razmišljanja bi prihvatio poligraf. Mislim da to ništa nije strašno. Da, ne, svi bi znali da li je tako ili nije. Zašto dakle, nije? Zoli odgovara da ovaj igra. Da mu se dopada iskreno Miljana kada su korektnim odnosima sa Zolom. Ali ovo je večita trka, ovo je neka igra bez granica. Bukvalno igra bez granica na dnevnom nivou. Da vidi, emocije postoje, ali za mene ljubav, ja ovde vidim ljubav isključivo između Aneli i Janjoša. Iskreno da ti kažem, moram da se osvrnem i na tu temu. Možeš, uopšte, nisam ti bila dala reći, izvini. Što se Zola tiče, ovdje je potpuno jasno. Zola kad bude pristao na poligraf i kada ne bude manipulisao na taj način... Ja sam sino čekao nikakav problem. Ja mogu da ti poverujem. Ja sam rekao sino čekao nikakav problem. Nema nikakav problem, ja gledam da mu da 30.000 euro. Smatra da postoje emocija, ali da li ovo ljubav, ovo je za mene bolešti ako se ovako nastavi. Ako neko stvarno iz Beča želi da idem na poligraf, da odgovorim konkretno na pitanje za Miljanu Kulić. Da li volim Miljanu Kulić? 50.000 evrića, 26 u humanitarne svrge, a pumpun 20 za Derveđu. Hoću da se osvrnem i na temu, vidim iskrenu emociju između Aneli i Janjoša. A hoće više pitanja? Ok, Zola, čuli smo juče. Hoću da se osvrnem na ovaj klip malo pre što je bio sa Majom. Rekla sam Maji da ovo izgleda kao, s obzirom da rekla da nema emociju prema Janjoša, ona ima pravo da pravi performans ovde sa njim, s obzirom da su imali temu koju su imali, ali samim tim što se opoziva na to da voli Janjoša, isključivo mi deluje kao da želi da provocira Aneli, da isključivo sa njom ima problem. To sam je zamerila i to mi onako prosto nije normalno. Isto mi tako nije normalno, moram to da ti kažem. Da mi neko govori da i dalje voli, da toliko pominje nekoga sa kim čeka dete. Sve i da je tako, normalno je negde u dubini duše ja da to pominjem, meni prikriješ, da sakriješ. To ja nisam normalne polerant. Stvari. Ja njoj to kažem iz nekih drugih razloga, treba neko danas sutra da je shvati ozbiljno u životu. Pa shvatit ćemo ako sam iskana, ne ako sam polerant. Pa ne može, Maja, tako da te shvati može. Niko ozbiljno u životu. Jer sad ću ti kažem, Žana, sad ću ti reći nešto iskreno. Ivana, postoje različite. Neka završi, Žana! Koje se u životu privlače, svako sebi traži sličnog i svako se privlači s onim kome odgovara. Ja, recimo, nisam za te stvari, meni je to totalno nenormalno, totalno apsurdno da se ušte pominje. Zavisi, ti imaš svest u glavi da neko čeka dete, pa sačekaj, ako je već toliko jaka emocija, sačekaj da se desi nešto, prođe neko vreme, pa tek onda te matiši na tu temu. Meni su to nenormalne stvari, ja da živim još 6.000 života, meni to neće biti normalno. Ne mogu da kažem sad ja kada ona završi. Emocija, emociju su kod Janjoša prepoznala i to onu najiskreniju. Može on ovde da priče, da neko doživljava i da pravi performanse i sve ostalo. Dečko se zaljubio, moja tačka gledišta naravno, ja gledocima moram da kažem. Pozdrav za moju mis Maju Beganović, nedostajem, s njom bi se na sve ove teme tako slatko ispričala. Tako da Janjoš i ovo sve što radi i ovo što je radio sa Majom, da se Aneli ponašala, ja ti smo pričala ovde na ovome kako se ponašaš sada, provokacijama ne bi bilo mesta. Kada se sigurno u nečiju emociju može da dođe Sveti Petar, Bože me oprosti, da radi ne znam šta. Provokacije su tu da bi poremetile slabe ljude i ono u šta ne veruješ. Ako veruješ u nečiju emociju, u emociju svoju prema nekome, mesta provokacijama nema. Tako da se sa Majom to ne bih složila, to kao treća osoba, pa Ivana imaš ti stenice koje kad se navrzno... Žara, pa si ti mešala prošle godine u odnos sa njim Marka i... Ne, ne, ja se nikada nisam mešala, to možete ti slađe da pričate. Ne, to je činjenica. Ne, to je činjenica. Ne, nego znaš šta je? Ove godine su se nakačili na mene i to nije normalno, Ivana. Evo ti ga sa strane. To nisu normalne stvari koje koji gledalac kaže da je to normalno. Ja nemam protiv manjih performansa ništa. Ali ovde da uzostanem uskočena za svoje miš Ne, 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 svi ste ovdje da iznosite, ja to si rekla. Ne, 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 postoji način da bi mogli iskreno svoje mišljenje. Ovdje ste za sebe zrađujete svoje pare. Ne, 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 Kim Kardashian i to da poremete moj neki odnos, ukoliko sam ja sigurna u to, nema načina i nema prostora. Hvala ti, Žana, čućemo i Majin odgovor pa ćemo ići i dalje. Da, vidi, zašto sam provalila, vidi. Jer smo otišli iz klipa, ali ajde sad. Nova mišljenja, novi sukrobi, njegve su top bile, ja to znam. Ja sam i dalje top, ja nemam nikakav problem, znaš što samo ne... Da.
Nisu to kaže, sad je moja rekla, ne mogu ne može oči da me gleda. Sad ću reći. Nije to dobro. Mišenica ni sa svojom rođenom sestrom, pa to ne ugražava moj odnos. Ne, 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 ti si rekla da ja ne mogu tebe očima da gledam. Pa u zadnje vreme mislim, ne očima. Ma daj, budalaša. Ne, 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 u zadnje vreme žena mi ga zavlači sa strane. Ma daj, ja se zavlačim nikoga, ali ja neću. Ne slušamo Maju i ženu. Usrećena za svoje mišljenje ovde. Mo, imaš pravo. To bi bilo isto kao, pa onda to tvoje razmišljenje nije normalno. Ne, ja mislim da u zadnje vreme imaš... Nešto što mislim i suprotno više... Ali vidiš, Maja misli da ti njoj zavlačiš, da ćemo čujemo što? Ma budalaština je jedna obična, ja ne mogu da kažem ništa. Ajde da čujemo, ajde da čujemo, pa ti se žana... Ja razumem da... Možda oni to shvati ovde kao niko te neće shvatiti za ozbiljno. Pa znaš kako, ja koja je devojka koja ima 27 godina i koja sam ovde ušla kada sam imala 21 godinu i živala život i prošla mnogo teže stvari nego što ih oni ovde proživljavaju, možda će neko da kažem, pa dobro, i da je radila loše postupke, bila je iskrena u tome. Ja volim istinu. Ako si najgori, budi najgori. Ako si dobar, budi dobar. Samo budi svoj. Folirante ne podnosim. Ne volim kada neko ustane, sad nek shvati kako... A to je ono isto, ja sam silovatelj, pa ajmo sada istinu i pošto poto da nazivamo svoju istinu. Radim mnogo gore stvari. Ja jesam silovatelj, pa šta? Misliš da nije opravdanje ako se prizna? To nije opravdanje ako se prizna. Oće da toga nakače. Ja nisam imala ništa loše njoj da kažem ili da uvredim sada time. Već sam dala neke dobronamere savjet. Mogu ja da kažem sad sve više da je ono... Lepa devika, normalna devika, možda ima koga hoće, kada hoće. Ali ja sve da kažem, ja nisam potezala temu. Meni su sizala pitanja na koje ja iskreno odgovaram. Ljudi žele da čuju moje mišljenje. Da je nekom zanimljivo što oni misle, stiglo bi pitanje. Reci šta misliš o tome i tome. Znači, ako meni stigne pitanje, Majo, da li gotiviš Vivien? Ja mogu da kažem, gotivim ili ne gotivim? Lupam. Znači, ja pričam u svoje ime. Ja sam provalila šta se... Maja, svi pričaju svoje ime. Mogu da završim. Naravno. Radi se o tome da sam ja provalila da neki ljudi, znači, sa mnom su kao sve super, a zapravo nemaju baš tako dobro mišljenje o meni. Okej, nikakav problem, ali ne volim to podlo. Znači, ako imaš nešto, dođeš u lice mi kažeš, ne da dođeš ovdje kao sve do jaja i onda kao da te mi kao evo ti da. Pa jesam ti rekao, puši oni ako se na mene pozivaš. Nisi tako rekao. Kako ti nisam rekao, rekao ti ja ne da, kao da imaš nameru baš Aneli da ovim klipom kanališ. Ne, ja samo mislim da ti ti nije da pričaš nešto što ne misliš. Aneli, koji mi je pored mene kad sam rekao to? Tako sam mi rekla, puši oni. Ja stvarno nemam nameru da se raspravim sa Žanom, ja o Žani nemam loše mišljenje, to se zna godinama, ali pazi, ne volim kontradiktornosti. Nju su prošle godine optuživali, ja sam je branila. Maja, meni ne treba mene niko da brani, ja moram to da kažem. Nema šta mene neko da optuži za nešto što nisam uradila. Mene narod voli, ste vi normalni. Pa vi ste za mene smiješni. Ja sam prošle godine imala problem sa Markom kad nisu umeš u neku situaciju. Ja imam usta i jezik. Meni ne treba Maja da me brani. Marko da me brani. Đedović da me brani. Miće da me brani. Ma sami što branite, naravno. Čovječ ustane mi kažem jasno i glasno kao Bog. Pa sve ste žene punoletne sa izgrađenim stavom. Ja nisu da me ove godine su da me brani. Pa dobro, mislim, znaš kako, ja sam verbalno stvarno neko ko je mnogo jak i sa argumentima baratam jako dobro. Boli me uvo kako će ko da me doživi, kako će ko da me shvati, ja sam to što jesam. I mnogi ovde bi voleli da su na mom mestu, jebi ga, ne mogu, teško je, priznajem. I znaš kako, ja iskreno nameru procenim. Procenim ko bi šta mi se u određenom trenutku. Ja vidim kad prođem kroz sobu da je na kraj sobe kako me ko pogleda, u kom trenutku nisam budala, to moraju prvo da shvate. Druga stvar, ako radiš neke stvari jedne godine, ne možeš sledeće godine dođeš i da radiš totalno drugo. Mislim, ne kažem sad konkretno za Žanu. Dobro, na nju misliš, znam ja. Za Marka i Sanju, treća osoba. Ja nisam radila sa ovdje isto. Ne možeš ni ti. Prošle godine lepo optužio kad je rekla da je spolja izašle prepiske, da ona htjela ovdje da pravi priču. Znači da budeš fake. Pa ja što dobro slađu sad, sa sve dobro slađu. Pa dobro slađu, šta? Časka i ti, koga je zanima da ti časka. Jer to nije dobra namera. Dobra namera je da me dovedeš sa strane i da mi kažeš, Majo, ja kao neko ko ti je blizak, drag... Ti si iznenadila kada ti Žana kaže da... Ma nije to prvi put, ne bi ja odreagovala na prvu. Prema tome, ovaj samo hoću da kažem ljudima da ne smatruju da sam glupa, jer glupa stvarno nisam. A to kako ću ja da se brzim, kako će kuda me žuje, nek ne brine oni. Znam ja vrlo dobro i kako se ponošam i kako reagujem. Majo, ljudi iznose mišljenje kao i ti sutra. Tako, ali neću da dozvolim da mi se kače na moje ime. Jer ja ovde nikakvo sranje trenutno nisam napravila. Kad ga budem napravila, nek me komentarišu. Okej, idemo na sledeći videoklip.